Hvala ljudi, evo nam ga Stefan Savić. Inače, skorije je prošao na Srpsku informatičku olimpijadu. Da ukrenem s leđima. Mesto na državnom takmičenju. Moj izvršnik inače. Znači, Stefan je mnogo dobar programer, ajmo sad da vidimo da li se da se snađe sa matematičkim zadatkom. Dakle, imamo parabolu y na kvadrat jednako 4 plus x. Znači, x izrazimo kao y na kvadrat minus 4. Okay, i to je kao da sad je funkcija x od y. Znači, zavisi nam od y i kao da crtamo kvadratnu funkciju, je tako? Znači, ovako. Da, okej. Obrnemo samo ose. Da, jeste, obrnemo ose. E, ali sad, pošto nije ovde, znači nije od nule, nego je minus 4, onda nije ova, nego tako ide odavde. Znači, kad x jednako, samo malo, znači kad x jednako minus 4, ovo je nula. Znači, minus 4. Tako. Da. Od tebe do tačke sa abscisom x jednako 2. Znači ovdje nam je abscisa, to su nam zapravo tako, x koordinata je 2. Ovdje nacitamo tako, znači granicu i rotiramo ovu stvar, znači ovo. Da. Ovo rotiramo i pravim se. Da, okej. Okay. Okay. Znači integrale ćeš odavde do ovde i znači koristiš formulu da je površina jednaka 2pi integral od f od x puta korijen. To ćeš ti da upuniš granice. F od x korijen iz 1 plus puta da 1 plus f prim od x pa na kvadrat. Da, mislim, sad mi treba izvod od ovoga, na koji način da pišem samo, da... Da, probaj neko da izame... kada, znači možeš ili ovako, okay. Ovako, ili sa te strane, ali da pišeš, znači da se vidi. Dobro, ovo ću da zamenim, da stavim da je f od x, x na kvadrat minus 4. Dobro, čini x na kvadrat, aha. Zamenio. Funkciju... Pa da, zar... Ne moraš oko y nose, pazi, ti rotiraš oko x. Znači, nama je... Zar... Ne. A, okej, da. Je jednako, sad ovo će biti šta, znači, korenis i... Slučaj. Da, okej. Okay. Ali, samo gledamo gornju granu. Funkcije, zato što nju rotiramo tako. Ovo će svakako da bude pokupljena kad rotiraš, ovo ćeš svakako da pokupiš zato što je sve simetrično, tako. I onda praviš. Da, okej. Okay. Okej, znači to je f od x. Sad uradi izvod. To je to. I sad samo ubacimo formulu. Da, sad gledamo od minus četvorke do dvojke. F od x. Pa ne, ovdje treba f od x. Jedan plus. X. Da, dx. I sad šta raditi? Znači imam 2pi. Ok. Sad mi samo piše da se vidi ono, znači otvori malo. Kadar, okej. Okay. Dobro, znači ovdje imamo f od x, okej, okay, a ovo je ovo na kvadrat. Odakle ti je ovo 4? To je zbog izvoda. Aha, izvod ovdje se pojavio, okej. Okay. Da. Dobro, slažem se. Ništa, penje ovo gore. Da. Nemoj, aha, ti si... Pomnožio sam ovdje, mislim, mogu da se skrati. Aha, tu se skratilo, dobro, ovdje sa 2. Okej, okay, znači ovo nam se skratilo. Inače da bude lako, mislim. A ovo je 2, a dvojku si, što nisi dvojku ispred? Okej, sad iću.
Znači, jedna polovina. Ovdje će onda da bude... Sada vidimo. Znači, tu imamo 16 plus... Znači, bit će 8? Ne, bit će četvorka. Plako. Ajmo, prvo, mora, treba ti integral. Znači, idemo od minus 4 do 2. Ok, ovo se skrati. Da. A ovdje ide... pa mislim, ajde, ne moraš da... Znači, ovako, jedna polovina će da iskoči ispred. Da. Tako, to je ovo od četvorki. Mm-hmm. Okay. E sad, ostaće nam koren iz, pa ovdje, ovo kad popneš gore, znači, to će biti 16 plus 4x. I to je to, je tako? Da, da, ok, ok, ok. Znači, to je 17 od. Znači, 16 plus 4x plus 1. Množi se ovo s ovim. I ovo 4x se pomnoži s ovim, ova četvorka ide na ovu dvojku napada i ok. Znači, ispadne ovo. Ok, znači ovo ti je sad zapravo jednako. Jednako. I sad možeš direktno, pazi, ovo ti je koren iz, kao da imaš koren iz x. Mislim, možda uvedeš kao smenu, ali nećemo to da radimo. Koren iz x, ok. U stvari sam, sad ovo je, ovo na jednu polovinu, znači to će biti 17 plus 4x na 3 polovine. Tako je. 3 polovine i treba nešto da se podeli. Treba podeljeno sa jednom polovinom, ne, podeljeno sa 3 polovine. Da. Okej. Okay. Znači, na 3 polovine, ok, podelim. Da, to je to. I treba podelim sa četvorkom? Da vidimo, znači, ovo će biti 3 polovine puta 17 plus 4x puta 4, da, podeliš sa 4. Podelim sa 4. Ok. Dobro. Da, i linija 2 do minus 4. Da. Da, samo malo ovo da sredimo. Ali ne moram. Mogu samo odmah da ubacujem. Znači imam jedna polovina... Brate... Da. Pi puta... Ovo je 25... Ove... Jesi ovdje stavio... Šta imaš ovdje? To sam dvojku kad sam ubacio. Dobro, to je koliko? 25, 25, da. 3 polovine. Ok, znači 25... to je zapravo koren iz 25 pa na treći. Pa tako možemo popunemo. To da, je 125, okay. Tako. Da, ok, ovo je 125. I imam minus... Isto pi... puta 17, to je minus 14, ovo će biti 1. Ovo će biti 1 kroz 6. To znači... Ostaće... Ovako. 124, to je to. Kako si dobio? 124. Pi šestina puta 124. Dobro, ćemo skratiti. Aha. Sa 2. Ovo će biti... 62. 62 pi. To je to. Dobro. Bravo, Stefane. Aplauz za Stefana.